Pobednik zadruge 5 Dejan Dragović objavio je video na svom YouTube kanalu na kome vidimo kako se uputio za Šimunovce kako bi svoje devojci Aleksandri Nikolić odneo poklone. Današnji datum je veoma važan za njih jer proslavljaju 9 meseci veze, a Aleks ni ne zloti šta će sve sačekati. Evo me nosim Aleksandri poklon, ovo sam ja, pokazuje na lutku. Na šta liči majko mila, nosim neke sitnice, idem po tortu i mafine, album, tu je i mala muzička kutija, ogrlica, lutka. Nabraja je Dragović šta je sve spremio od poklona za svoju dragu, a jedan detalj je posebno naglasio. Čokoladica, imaju 3 komada. Neka Milica da Bilalu i Marku, pošto vidim da ga muva preko cigarete. Sve ovo Dragojević je zabeležio u videu i pokazao šta je sve spremio svoje lepšoj polovini.